Idemo. Ne, reci nešto. Za intro. I Dragan je s nama. Ja ti imam više follower Dive Jarića. To. Šulja, koji ti prvi, ajde, mi ćemo organizati. Nešto ja nešto. Šta, znači do groblja, jel? Ili ako ćete do kraja, ono ne da. Ma nije, ne da mi se onda dogurati. Isuse dragi, kako se ovo vozi. Ne znam di. Ne znam. Svaki put iznenadi. Hajde. Znači ovo me je ona sad. Stalno mi bježi prednji kotač. Jebate. Jeben. Ali ovdje mi ima zemlje. Toliko zemlje. Dobro da sam rekao da ima zemlje.
užas. Ste neke kreativne linije. A, Tine. A da, To ti je lijepi dio. Neko je opet.
Uhuhu. Oho, uvalim ti topa. Da. Odlično. Bravo. Dajmo tu u hlad, Ivane. Očito nisam dobro podesio ovaj. Chain guide. Chain guide. Chain. Ovo jebate u mraz.